U izdanju Narodne biblioteke još jedan neobičan naslov, Susreti na mostu, koje je priredila novinarka i pisac Kaja Pančić-Milenković. Novo, neobično i nadahnjujuće iskustvo ističe autorka, jer se i sama nije nadala da će se njene kolege po peru odazvati pozivu da ispričaju svoje priče na osnovu zadatih tema ili 10 rečenica za 10 glasova i samice. Ono što me je povuklo da počnu da pošaljem dragim prijateljima i poznanicima koji se bave pisanjem, to je što me sve to podsjećalo dosta na poslovice, na mudrosti, na filozofske misli, a s obzirom da u njima sadržana univerzalna istina koja važi za sve ljude bez obzira gde žive, kakvim životom žive, kakva su njihova iskustva, generacijska, intelektualna, lična, životna, da verovatno neko svakog u tome može da nađe neko zrnce za razmišljanje ili da oseti deo toga kao istinu. Ispalo je da se baš tako i desilo i ja sam na kraju zadovoljna rezultatom. Znala sam da mi je mesto na mostu, nisam znala mogu li ga preći, smem li, kakav izazov, ništa slično mom nadahnuću, kaže o radu jedan od autora Biljana Stanisavljević. Andrija Stanulović ističe da je možda ovaj istorijski presedan u našim životima pravo vreme da suočimo introspekcije. Na poziv Kaje Pančić-Milenković, koji se zahvaljujem ovim putem, nekako smo izašli iz tih svojih samica, kako ona kaže na početku u uvodu knjige, jel? I dali smo neku svoju perspektivu njenih kratkih crtica. To su neke njene započete misli koje smo mi na svoj način dovršili. Pesnik Bojan Ilić kaže da je bilo izazovno raditi na zadatu temu. Jedan od uslova je bio da se napiše priča, tako da mi je to bio izazov. Mozgo sam razmišljao i u principu radio nešto slično mojoj poeziji, s tim što je ipak ispala kratka priča i naravno bio mi je izazov i potpuno sam oduševljen samom idejom, konceptom da ljudi pišu na zadate ove naslove i tako da sam uživao dok sam to radio. Svoj pečat u ovom izdanju dali su Elizabeta Georgijev, Gordana Đilas, Bojan Ilić, Aleksandar Marić, Dragan Marković, Milica Milenković, Velibor Petković, Miloš Sokolović, Biljana Stanisavljević i Andrija Stanulović. Izdavač Susreta na mostu je Narodna biblioteka Pirot.